Kao što znate, na programu je proglašenje pobednika koji su učestvovali na konkursu Savremeni dramski tekst u organizaciji, naravno, Teatra Levo Akud Lola. Žiri je zasedao, imao je jako težak zadatak, naravno kao i svaki žiri. Obavio je veliki posao. Žiri u sastavu Rada Stijović, lingvista, Stojan Srdić, dramski pisac, Mladen Tišma, glumac, Snežana Trišić, dramski reditelj i, koga sam zaboravila? Đorđe Dragićević, takođe glumac, koji trenutno nisu tu ni Snežana ni Đorđe zato što se nalaze na Sterijinom pozorju. Osvojeno drugo mesto na konkursu Savremeni dramski tekst dodeljuje se Dejanu Novčiću za dramu Melodrama 2.0, pa ja molim Radu da Gospođe, tek sad shvatila sam ja taj... Mi stalno komuniciramo i nisam shvatila. Izvolite diploma. I osvojeno prvo mesto, Pravdić... Da, hvala, zahvaljujem. Preći ćeš naravno za, znači Pravdić Ivan za dramu Nestali, prvo mesto. Ja se stvarno izvinjavam, ja izgledam konfuzna, inače jesam konfuzna po prirodi, ali večera sam posebno konfuzna jer mi dete ide na matursko veče, pa sam sve zapisala da ne bi nešto zaboravila, pa ćete mi dozvoliti da to otprilike i pročitam. Sada otprilike ide to da mi nakon Dejanove priče o njegovoj drami Melodrama 2.0 namestimo scenu i vi prisustujete javnom čitanju, pa ćemo onda da saslušamo šta Dejan ima da kaže, onda ćete nam dati 2 minuta da namestimo to i da počnemo sa gledanjem jednog zaista izuzetnog javnog čitanja. Izvolite. Evo, ovo što ćete sad čuti, to je, znači, malo izmenjena i malo poboljšana verzija melodrame, koja je moja prva napisana drama u životu. Ja sam do tada pisao isključivo scenarije za filmove, pošto sam inače filmski reditelj i ne znam ni sam zašto se pozorištem bavim uopšte. To mi je otac moj uvek govorio ne, a ja ga nikad nisam poslušao. Možda ipak roditelj treba slušati. Elem, ta moja prva napisana drama je objavljena u Savremenoj srpskoj drami, koja je jedna dosta značajna edicija, jedan član žirija, koliko znam, gospodin Stojan, tu ima 2 ili 3, je li tako, objavljene? 5, recimo. I to je jedina srpska edicija u kojoj se objavljuju redovno drame, jedina koja s time bavi. Sad, nakon toga ja sam malo prepravio ovo za 2 lika, pošto je ono originalno monodrama, ovo je duodrama, i napisao sam još jedno 7-8 drama i planiram da napišem još jedno 7-8 drama i posle toga ću se baviti nečim ozbiljnim. A ovo je neozbiljno, ja? Recimo, planiram da se bavim ili benzinom ili cigaretama, to sam nešto planirao. Obično zapalit ćeš jedno i šta ćeš biti, izgorećeš. Ali, mislim da treba napišem još 7-8 drama da bi sazreo kao ličnost i da bi dovoljno mogu da se bavim nečim ozbiljnim. Znači, mislim da će tih 7-8 drama dovoljno biti da ja jednostavno se uozbiljim i počnem da nešto radim što ovo društvo ceni i poštuje i adekvatno nagrađuje. A dok to ne uradim, eto, vi uživate u plodovima moje neozbiljnosti, kao što je ova Melodrama 2.0, koju ćete večeras da vidite. To su samo bile 4 probe, 2 čitaće, 2 tehničke. Verovatno očekujete neke male greške, jer smo mi mala ekipa. Devojka radi i svetlo i ton ima samo 17 godina. Tako da, zažmirite malo na neke greške kojih možda bude, a možda nam Bog da, pa ih i ne bude. A kojih sigurno neće biti, zato što se nalazite u najsavršenijem teatru u Beogradu, to je Teatar Levo, naravno. Jel možemo...